Danas u 14 časova će biti globalni komercijalni direktor, kako oni zove tu poziciju Financial Timesa, odnosno dodatka Financial Timesa koji se bavi stranim direktnim investicijama. To je drugi dolazak ljudi iz ovog magazina. Pre godinu dana je bila urednica za ekonomske oblasti Courtney Finger, što pokazuje da je Pirot već i u fokusu nekih evropskih listova. Ne treba trošiti reči kada se pomene Financial Times, nije lako biti tačka interesovanja tog časopisa, a predsednik Svetske organizacije slobodnih zona i direktor slobodne zone Dubaje je trebao da dođe 8. septembra, odložio je dolazak do daljnjeg zbog nekih drugih obaveza, ali je to za nas takođe dosta zanimljiva poseta. Ako se hvalite da ste dobri i ako samo to vi radite, to već postoje malo izlišno i ljudima neubedljivo, ali ako imate interesovanje sa strane, ne samo iz Srbije nego iz inostranstva, onda je to već dovoljno dobar dokaz da zaista dobro radite. Tako da dolazak novinara iz Financial Timesa i dolazak predsednika organizacije slobodnih zona u svetu i direktora slobodne zone Dubaju u Pirot jeste veliki događaj za naš mali grad.